gledate Svitanje, dragi naši gledalci. Juče je ekipa televizije Pink bila u Republičkom geodetskom zavodu. Prema slovu novog zakona, stvari se menjaju od 1. jula i sad već neka prva iskustva postoje. Da li je dovoljno da napravimo presek kada je u pitanju novi sistem upisa u katastar nepokretnosti koji je, kao što rekao smo, u skladu sa novim zakonom o postupku upisa u katastar nepokretnosti i vodova. O tome kakva je uloga javnih beležnika govori ovoga jutra Gordana Zorić iz Republičkog geodetskog zavoda. Želim vam dobro jutro. Hvala Gordana što ste došli. Imate sada već koliko, 3 radna dana iskustva. Kako stvari stoje? Jesu li se ljudi privikli, imali zabune, da li su svi dovoljno dobro informisani? Mislim da jesu. Ovih dana smo baš imali tu kampanju intenzivno. Od ponedeljka smo već počeli da primamo isprave koje su sastavili, potvrdili ili overili javni beležnici ili odluke koje su doneli, kao što su ovo i ostavinska rešenja, ugovori o prometu nepokretnosti koje oni solemnizuju i založne izjave koje se daju u formi javnobeležničkog zapisa, a koje su osnov za upis hipoteke. Javni beležnici te isprave dostavljaju službi za katastar nepokretnosti u elektronskoj formi, a služba za katastar nepokretnosti pokreće i vodi postupak upisa, a služba za katastar nepokretnosti donosi rešenje o upisu. I sada se ali prethodno dobijete sve te podatke koji su uređeni, dakle formalno prošli proceduru kod javnog beležnika i kod vas stiže gotov proizvod, što znači da bi trebalo da stvari budu efikasnije kada je u pitanju upis i da je manje čekanja i manje redova. Tako je, ali ipak služba proverava da li su ispunjeni formalni uslovi za upis. Ukoliko nešto nedostaje, ako se ispravom koja je osnov za upis ne dokazuje eventualno kontinuitet sa onim koji je upisan, beležnik mora da dostavi i tu ispravu iz ranijeg perioda, takođe u digitalnom formatu kojim se dokazuje taj kontinuitet. Dakle, vi više ne komunicirate sa strankom direktno, već sa beležnikom koji je nadležan za taj predmet, odnosno koji je predmet posla. Pa nemamo mi potrebe da komuniciramo dalje sa beležnikom, on nama to dostavi i mi kad uredimo rešenje, njemu dostavimo rešenje radi informisanja, a takođe dostavljamo i strankama u postupku ta rešenja. Naravno da komuniciramo sa strankama u postupku, ima potrebe da se utvrde neke činjenice ili eventualno u nekim slučajima da se izvrši neki uviđaj. Jeste pojavila neka nedoumica za ova 3 dana? Je li bilo nešto što recimo nije moglo da se predvidi do sadašnjim obukama? Pa ne, što se tiče pravnog dela ne, eventualno možda što se tiče tehničkog dela, koje kolone, koja polja treba da se popune u tom smislu, ali još uvek ćemo o tome razmenjivati informacije sa. Kako je izgledala ta šalterska sala Republičkog geodetskog zavoda ova 2 dana, ili bilo manje ljudi? Jeste, svakako da. Ali još uvijek ljudi... Znate, imate neku statistiku koliko je predmeta primljeno od strane javnih beležnika? Pa recimo, do utorka sam znala da je bilo 570, recimo. Je li to inače prosek, više od proseka, odnosno na ono što ste imali do sada? To ne bih mogla da vam kažem koliko je. Verovatno da to sad u početku malo ide još sporije, dok se sve ne uhoda, ali će se brže, nadamo se. A ovo možda i nije puna sezona kupoprodaje, jel? Da, da, svakako da. I ugovora, dakle, ovo je ipak sezona godišnjih odmora, kada ljudi možda manje dolaze u situaciju da rade ovakve poslove. U svakom slučaju mi imamo kompletnu digitalizaciju, je li tako, i postupak novog zakona, promene koje su krenule neke od 8. juna, neke od 1. jula i to je sada ono što naši građani, jel, vaši korisnici mogu da koriste. Šta oni dobijaju konkretno ovim, osim efikasnosti i brzine? Koja je vrsta pouzdanosti ili recimo nekih manjkavosti iz prošlosti sada nestaje? Veća je pravna sigurnost u prometu nepokretnosti, zato što se sada po prvi put na osnovu ugovora o prometu upisu katastar vrši po službenoj dužnosti. Veoma je bitno da svaka promena na nepokretnosti bude upisana u katastar, zato što se tek upisom u katastar stiču svojina i druga stvarna prava. Znači, zaključenjem kupoprodajnog ugovora kupac nije završio sav posao vezano za sticanje nepokretnosti, jer tek upisom u katastar on postaje vlasnik. Ugovor je samo osnov sticanja, a način sticanja je upis u katastar. Kakva je situacija kada je u pitanju porez na nepokretnost, na imovinu? Da li je to građanin dužan sam da uradi ili to takođe ide preko... Obaveza i dalje postoji da građanin podnese, znači, poreske prijeve radi utvrđivanja poreza na prenos apsolutnih prava, na nasleđe i poklon i poreza na imovinu, i dalje poresku prijevu podnosi građanin. S tim što on ne mora da odlazi u poresku upravu, on može, znači, tu poresku prijevu da dostavi preko službe, preko javnog beležnika, koji takođe u digitalnom obliku... Isto tako u digitalnom obrascu. ...prosleduje službi za katastar nepokretnosti. Ta poreska prijeva, inače, bitna za Republički geodetski zavod, jer sadrži podatke koji su neophodne za masovnu procenu vrednosti za koju je nadležan Republički geodetski zavod, a to sam sistem, informacioni sistem, prosleđuje poreskoj upravi i organu jedinice lokalne samouprave koji je nadležan za porez, utvrđivanje poreza na imovinu. Gordana, da li je cela Srbija pokrivena ovim novinama? Jeste, da, svakako cela Srbija. Dakle, zakon važi za sve? Da, da, da. Dobro, šta očekujete u nastavku? Ovo je, da kažemo, neka prva
faza koja je zaokružena, završena, sad se implementira. Šta ide sledeće? Htjela bih još da upozorim građane da te stare isprave koje su nastale u ranijem periodu pre 1. jula ne dostavljaju javnom beležniku, neće javni beležnik umjesto njih podneti zahtev za upis. Za te stare isprave, znači oni moraju i dalje da podnesu zahtev za upis službi za katastar nepokretnosti, oni to mogu učiniti sami ili preko punomoćnika. Ukoliko je punomoćnik advokat, on ima mogućnost da, pošto je ovlašćen da izvrši digitalizaciju papirnih dokumenata, može znači preko e-šaltera, preko informacionog sistema da ih dostavi Republičkom geodetskom zavodu. Mnogo vam hvala. Gordana Zorić iz Republičkog geodetskog zavoda o novinama koje su startovale. Dakle, imamo malo iskustva, tek nekoliko dana, ali je ovo usluga koja će svima vama sigurno biti na korist. Inače je ovo sektor u kome smo godinama unazad gledali naslovne strane pune nekakvog zamešateljstva. Dakle, nije bilo do Republičkog geodetskog zavoda, bilo je do nejasnih propisa. Evo, sada je sve u digitalnoj formi i nadam se da će vam to koristiti. Vama hvala mnogo. Hvala vam. Vidimo se u našem sledećem redovnom terminu iduće nedelje. Gledajte Sitenje, budite sa nama.